Dobro veče, danas sa nama kuva Miksa. Dakle, Mikso, šta je najbitnije? Prvo najbitnije kod kuvanja je higijena. Prvo peremo ruke. Šta to radite? Jedan čovjek. To. Jesmo završili. Dakle, šta kuvamo danas? Danas pravimo tortilje sa belim mesom. I sa pomfrim. Jel se ovdje stavlja? Ili belo meso s tortiljom. Kako se kaže? Ne, nego tortilje sa belim mesom. Probaš da više ima meso u tortilje. Aha. Kako sad ovo stavimo ovdje, tako? Mi slušamo primariju se. Mislim da mu. Nemojte da pljujete u nas. Imam nož. Jel nož treba? Nož je potreban. Znači potreban je i nož. Oštar. Oštar. Te. Meso. Al to mi je novo, nemoj da poštetiš. Znači prvo vertikalno. Ili ti horizontalno, zavisi s koje strane gledate. Prvo isečete da bude mali komadić. Ne imate dečko. A? Pa morali smo da zamerimo nož jer onaj nož je tup, evo. Evo, i ne valja ništa. Ništa ne seče, uza malo da se iznabotem. Demonstriraj kako sad sečeš. Ne. Kroz kosku. Ali u pileći grudi nema koske. Pa ima hrskavica. Lepo je on to demonstrirao, mogu reći. Pa profesionalac. Sve smo isekli na manje delove. Sad ove male delove isečete na još manje delove. Evo. Na kockice. A šta ako neko ne može da iseče? Onda neće da jede, će umre glavom. Ko ne može da iseče, treba da umre glavom. Nekim. Morali smo opet da zamenimo nož, komšije tele da nas tuže u miliciju, da pravimo nasilje u porodici. A mi to nismo teli. I onda smo uzeli drugi nož. Stop krvim kosima. Stop nasilje. Meso. Meso koška. Smalo proti. Brat je bolj. Dobro, čuti. Evo ti, ja sam brzo žuštila, ti si prepočeo. I šta ti to govori? I ti da si imala ovako rupu, ljudi izvadiš koja... Ajde, ne pravi se, važan. Bravo, uljuštila si ga, jeli? Si ga uljuštila? To je to. Stokan obraz u mene. Brate, uljuštila je to. Ne obraz u mene. Se ponašaš malo. Gle. Pere mačetu. Uljuštili smo krompir, evo ovdje, evo tu. Ovdje, baš. I sad nam opet treba ova daska što smo je malo prekoristili. I mora se opere. Ali valjda se meso i... Higijena na prvo meso. Ali valjda meso i povrće se seku u posebno. I sve. No, sve. Dakle, toliko daske ne. A family friendly kom. Znači, znaš koliko me bole ruke? Da se vas sam bijelo vratim. Nemoj da mi se žališ u klip. Gospodje, napusti internet. Krompir smo oljuštili. Isekli smo na pola. Sve. Vidite, to nekad bilo celo, evo, sad je celo i sad je pola. Bili isečeno. Tako. I sad, snimam gdje blizu, sečete. Čekaj, stop. Znači uzduž. I popreko. Obavezno. I vrate, to je to. I onda tako uzduž i sečete i vidite kako vam je. Nešto što je mnogo široko, pap na pola. Pap na pola. I to je to. Abe, brate, pomet, znači isekli smo sve krompiriće na sitne delove. Da vidim. Evo. Kako pravimo emisiju alkohol, onda možeš to da oko ne šalim. I piletina je stavljena u vodu da procuri ono toksično. I tu smo. Trenutno čekamo sljedeći zadatak od šefa Mihajla. Ili ti Mikse. Sečeno. To se jeste. Svako si.
I sad stavimo tiganj, jedan tako bilo koji koji imate, stavite i ulje, sipate da prekrije dno i uključite ring loop, logično. Da možda se vidite u njemu. I ispadne vam čep. Uvedla da nešto svoći. Ovo ga pregrija. Ne da sad ću gledati. Če umremo. Brate, smanji ga. Smanji ga na kroniku. Smanjio sam ga sad ja na TV. Eto ko. Jer sve što se zapali. Može? Evo, ubacili smo meso, nekako, nema veze, ugašenje je budala. I stavite da se prži, ovako možda ga usitnite malo da bude lepše i bolje za posle. Kad se pakuje u tortilje. On je ozbiljan. Ja sam ozbiljan, da bi se zajebalo. Tako usitnite i čekate sve da meso pobeli. Isto sipate po želji. Ja želim mnogo. Brate, ti si to što je dobro. Ti si meni umastio život. Šta? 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 I sad, jel se u isto to stavljaju i... E sad već počinje da smrdi. Jel se to isto stavljaju i krompiri da bi kao upili i oni aromu ili ne? Ne. Znači će mi mokriš novi tiganj. Logično. Šerti novi tiganj. Što šepeš? Zato što ne mora ti ga. A sad si ohladio meso. Na sebi. Majki mi. Pomeri se! Neće svetlo, brate, prebali ste ga. Trnaj mi noga. Nemoj da kupujete meso, aman. Ne valja. Mnogo voda ima. Unsponsored. Tako je. Govna. Evo. Evo, sad vidite. Ovo je prava boja. Eto. Znači, ne znam zašto je zeleno. Nije zeleno, nego je žuto. Ne mrkaj. Znači, tako, ne mrkaj. Ta boja treba da bude. E, i to je to. Posle će se javimo se dalje. Uputstva, mislim. Majke, ja spremam pion. Pa šta je pomfrit? To je krompir kad se ubaci u vrelo ulje. Majke mi. Može sirku ili hoćeš šta? Može sirku kao na... Šta hoćeš mu? Kao. A ljuta paprika? Šta hoćeš mu? Evo, ovo smo već pretvorili u pomfri. A slanina? Da ga provam. Nema. Da što ćete slanina, već imaš meso u njegu. A kamerman kaže da je neslano. Da, vidiš da je neslano kad nema so. Kamerman je glup. Kamerman je malo glup. Bože ja. Vodi Miller. Sijem, s kijem, kao Vodi Miller. Nemoj da mi udarite strajk za kopiraj. E, ima i kačkavalj, brate, lagano, lagano. Evo imamo i kačkavalj. Lagano. Ali to je kes. Ne, kačkavalj. Ali u kesi je kačkavalj. A u kesi kačkavalj. Meni to liči na kamer. Sad mi slikaj se ko oko. Case. Gdje to dalje? Black kuca. Black flow. Black flow. Black flow. A, slobodno, slobodno. Telefoni zvone, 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 zvone. Tvoja riba zove, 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 zove. Šta da zove Maša? Maša. Ketchup.
Moj da reklamiramo. Imamo krem sir. Imamo. Imamo majonez. Sad kratko ti pokažem. Imamo krastavčinu. Vidite kako je ladno i dobra. Posle ćemo da vam demonstriramo kako se to sve sklapa. Ispeče. Kao kuću u Minecraft. Mislim ovaj pickaxe. Kram. Krčka se. To vidite kad dobije zlatnu boju, to se vadi. Onda posolite sa tucanom paprikom. To još 2 minuta i vadi se. Znači ovo su tortiljetine. Ili ti tortilje. Ne. Stavite ih ovako. Ne, izvadi to! Što? Odmah. Dobro, ajde. Debil. Ti ganj. Što su ovako male tortilje? Nema masnoća. Stavi bevati, čekaj. Nema masnoća, ali nema veze. Ko da će, kaže, ostavi, čekaj, ko da će porasti kad se ispeče. Zalepila se, brate, nema što ti ganj. Nije vrelo još. Džabe radi što? 5 sekunde na jednu stranu, 5 sekunde na jedan, jednu stranu. 1, 2. I onda tako, u nedogled. Ali sad još nije vruć, ti ganj treba se malo zagreje. Dok ne izgori. Ne, pogledajte koliko imamo tortilja. Imamo tortilje za celo selo. Znači, stavljate po ukusu šta ko će. Ili ne morate tako, nego samo budite izdrpoti, ne stavite šta hoćete. Pa to sam i rekao. Ne, šta vi hoćete, pa a ostali nek se slikaju. Kako je glatko. Dovoljno. To ne, i ne stavljajte mnogo zato što neće možda zatvoriti tortilju. Pa što ja da jedem? Zato što... Zato što ne si imao za sve. Čekaj, ne di... Brate, jesi retardiran? Usoli ga sa salt. Beži. Ne diraj me. Neću vegetu još. Nećeš špageti još. Vegeta nije za tebe. Izmešate. Stavite vegetu bolje nego sve zato što lepši ukus ima. Voliš? I zato što je zdravije. Ha ha ha, zebam se. I sve to golim rukama stavljate, a pre toga ste šećali intimne delove tela. Malo. Ketchup. Ketchup. Isturel. Više se mi stavio ketchup nego... Nego sve ostalo, već. Nego meso. Nema da, ta druga strana. Ovako. Mnogo puno. Znači išu u gostiteljstvo? Ne. Ne dao Boga. I šta ovde jedem, brate? Ovo je samo tortilju jedem. I evo vidite, pukla malo. I tu su dva dugmeta. Zato što... Mnogo puno. Zato što buca trpa ko debil. Debil. I... Eto. Tam, 3 sata smo pravili ovo. Čuk ti be da ne znaju. Ne, mislim, na snimku je 2 minuta. Nije 12. Šta se, kao može da? Da. Iljad. Ja sam Miksa, tortilja dealer. Jer ja dealujem tortilje, kapirate? Snimi me. Nemoj. Snimi me, snimi me. Nemoj, pa ja dajem... ubaci na krajke. Pa na krajke ubacim. Ja dajem 4 od 5 buce.